Danas ćemo da razmišljamo o mirisima, posebno o jednom specijalnom mirisu. Naime, miris je i čulo mirisa je jedan specifičan fenomen. I naučnici kažu da taj fenomen i to čulo je kao ni jedno drugo. I da ono daje dimenziju životu koja ne bi postojala jednostavno da ne postoji čulo mirisa. Postoji više razloga za to, a jedan od razloga je taj što kažu da je čulo mirisa ono što čovek najbrže oseti. Miris je ono što najpre dođe do čovekovog mozga i oni kažu da jednostavno je ta žica koja dolazi od nosa do mozga najdeblja, najveći je protok. Stručnjaci kažu da još uvek ne mogu da objasne kako se sve to dešava, iako imaju načina da objasne hemijsku reakciju i kako se miris prenosi i kako ga naš mozak doživljava, ali jednostavno miris je ono što osetimo i pre nego što vidimo neke stvari, pre nego što vidimo vatru možda osetimo miris paljevine. Sem toga, miris ostavlja na čoveka jedan poseban utisak. Kažu da se često mirisi pamte za ceo život i da neke mirise, pogotovo one koje su specifične, nikad ne zaboravimo. Ja kada god osetim miris borovine, ja se odmah se setim i svaki put se setim kako kad sam bio mali, išli smo u Biograd na more u Hrvatsku, tamo je bilo puno borova i taj specifičan miris borovine i dok hodaš po onim iglicama i one šišarke i sve, taj specifičan miris, kad god osetim miris četinara, ja se setim Hrvatskog primorja. Jer sam tamo, to mi je jednostavna asocijacija. Miris pokošene trave možda nekog podsjeća na detinjstvo i na livade, miris divljeg cveća, miris bebe. O ovome majke mogu da pričam, ja mislim i očevi. Ja znam, Stefan još uvek ima poseban miris. Tamara je već odrasla i nekako to se izgubilo. Ali Stefan još uvek miriše kao beba. Kad ga poljubiš u obraz uveče, onako osetiš taj poseban miris. Čini mi se da bih mogao da ga prepoznam kad bi poređali više beba. Ne znam da li bih uspeo, ali tako mi se čini da bih znao kako miriše moje dete. Dakle, miris je nešto posebno, mi stvaramo asocijacije i često određeni miris može da nas potpuno podsjeti na neki događaj koji se desio u prošlosti. Ljudi su rano uočili značaj mirisa za čoveka i koliko to utiče na njega, tako da su počeli da prave parfeme. U 2005. godine arheolozi su pronašli verovatno najstariju parfimeriju ili jedno od najstarijih parfimerija koja je ikad postojala u Pirgosu na Kipru, verovatno 4000 godina stara i bila je na prostoru od 4000 skvernih, odnosno metara kvadratnih, 4000 metara kvadratnih ili 43000 skvernih fiti. Znači, jedan veliki prostor. Tu su našli razne bočice, nešto u obliku epruvete, levke i razne stvarčice za gnječenje i za pravljanje mirisa i parfema. Ljudi pridaju veliki značaj mirisima, međutim, ne znam da li ste ikad razmišljali o tome da i Bog pridaje značaj mirisima. Samo ako razmislite, ako mi imamo čulo mirisa, onda mora da i Bog ima, jer tako? Ako je On savršen, ako mi možemo da vidimo i On vidi, ako On može, jel tako? Ako mi imamo čulo mirisa, onda sigurno da i Bog ima čulo mirisa i da On može da ih osjeća. Biblija nam daje nekoliko zanimljivih izveštaja. Jedan pri početku Biblije u 2. Mojsijevoj u 30. poglavlju, mi čitamo da Bog daje naredbu od 23. stiha, 2. Mojsijeva 30.23, uzmi mirisa najboljih, smirne, najčistije, 500 sikala i cimeta mirisovoga, pola toliko, 250, i iđirota, takođe 250, i kasije 500 merom svetom, i ulja maslinova jedan in. I od toga načini ulje za sveto pomazanje najboljom vrstinom apotekarskom, da to bude ulja svetog pomazanja. I onda daje naredbu kako da se posveti šator, kako da se posveti sveštenik sa tim uljem. Ali to ulje nije trebalo da bude tek neko ulje. Bog je želao da to ulje miriše. Postoji psalam koji kaže, jer tako, kako je lepo kad sva braća žive zajedno kao ulje koje se stače,
jer tako, ni za Ronovu bradu, zato što to ulje miriše. Dakle, oni su, Bog je želeo da oni imaju jedan kompletan osjećaj i da bude uključeno i to čulo mirisa, da jednostavno svetinja je mirisala, svetanja je bila namirisana ovim parfemom, sveštenikova odeća bila namirisana ovim parfemom da miriše. I znate da na mnogim mestima i u Bibliji čak i žrtve, kada se govori o žrtvama, kaže da je miris ugodan Bogu, taj miris paljevine, taj miris žrtve. Sem tog mirišljavog ulja, kada čitamo dalje od 34. stiha, kaže i reče Gospod Mojsiju, uzmi mirisa, stakte, oniha, halvana mirisovoga i tamjana čistoga, koliko jednoga, toliko drugoga. I od toga načini kad, sastavljen veštinom apotekarskom, čisti svet. I onda daje nadalje upute kako kad se napravi taj kad, kako da se prinosi na kadionom oltaru, i znamo da je sveštenik ulazio u svetinju i prinosio kad ili tamjan na kadionom oltaru koji se podizao iznad onog paravana koji je razdvajao svetinju od svetinja nad svetinjama, i taj miris je jedina stvar koja je ulazila u prisustvo Božje, koja je dolazila u svetinju nad svetinjama. I kada bi Bog osetio taj miris, njemu je bilo drago. I znate, proučavali smo, mislim, prošli put kako se taj miris podigao u svetinju nad svetinjama na nebu. Molitve su se podigle i oni su dodali tamjana na nebu da se pridruži tom mirisu koji je došao. Jednostavno, ovaj tamjan je predstavljao molitve. Molitve mirišu Bogu. I Bog voli da oseti taj miris. Ali sada, da ne pravimo veliku digresiju, dakle, Bog je želeo da mirisi budu uključeni, da svetinja miriše, da i taj miris kad dolazi njemu, bio mu je drag. Ne samo da su mirisi korišćeni u svetinji, već su počeli da se upotrebljavaju za komercijalnu upotrebu. Počeli su da proizvode parfeme, prvo iz početka tucanjem bilja, latica, cveća, nekada i nekih plodova, kao što je badem, i dobro bi ga izgnječili, a onda bi ga pomešali u ulje, zato što se to mirišljavo ulje rastvaralo samo u ulju. Sve do 11. veka, dok jedan hemičar nije shvatio da procesom destilacije može da se ekstrahuje ulje iz parfema, ali dotle je bio gnječen. I u Bibliji postoje mnogi tekstovi koji govore kako se trgovalo začinima, kako su se začini prenosili. Na primjer, u knjizi proroka Ezekilja 27. poglavlja čitamo o Tiru, koji je bio grad koji je na obali Sredozemnog mora, kako su trgovali i nabraja koje su sve začine prodavali, kako su se obogatili od prode tih mirišljavih bilja kod kojih su se pravili parfemi, zato što su oni bili skupoceni i retki. Isto tako u Otkrivenju 18. poglavlju, kada Jovan dobija viziju o Vavilonu koji se obogatio mnoštvom trgovine svoje, isto govori o trgovini ovim mirišljavim biljkama i parfemima. Dakle, bila je vrlo jedna značajna stvar i za svetovne ljude, a isto tako i za Boga i za Božji narod. Dakle, uvek su bili prisutni mirisi. Pošto su mirisi bili retki, uglavnom su se uvozili negde iz inostranstva, pogotovo kad je bio u pitanju Izrael. Našao sam da samo par tih retkih mirišćevih biljaka su rasli u Izraelu, tako da su sve morali da donose od nekud iz daleka, iz arapskih zemalja, iz Indije i tako dalje. Jedino kralj je mogao da uživa da ne kažem slobodnom korišćenju, ali mogu da uživa velike količine parfema i da ih koristi, jer tako u velikim količinama. Običan čovek to uglavnom nije mogao da priušti. I ne samo da su oni imali velike količine parfema, već su ih i držali u svojim ostavama, zato što su bili skupoceni i jednostavno su ih izlagali da ljudi vide koliko oni imaju parfema. U psalmu 45. od 6. do 8. stiha čitamo jedan zanimljiv izveštaj. Psalam 45. 6. do 8. kaže: presto je tvoj Bože večan i nepokolebljiv, skiptar je carstva tvojega, skiptar pravice. Ljubiš pravdu i mrziš na bezakonje, toga radi pomazate Bože, Bog tvoj, uljem radosti,
više nego drugove tvoje. Sve haljine tvoje mirišu smirnom, alojem i kasijom. Dakle, govori ovo jedno proročanstvo o Isusu i o pomazanju Isusa Hrista, o onome ko će biti pomazan da bude na prestolu, i kaže sve haljine njegove mirišu. I car je zaista mirisao, David koji je ovo pisao, njegove su haljine mirisale i odražavale su ovaj miris božanskog, miris nečega posebno. Postoji poseban događaj u Novom Zavetu o kojem želim danas da razgovaram, i ako ste pitali, se pitali čemu se ova priča o parfemima i mirisima, želeo sam da na poseban način doživimo priču koja se nalazi u Evanđelju po Jovanu 12. poglavlju. Mislim da je vrlo teško doživeti puninu onoga što se tamo desilo ako ne shvatimo taj svet i ne shvatimo koliko je posebno bilo ono što je možda danas dostupno svima nama. Svako može da ode u bilo koju prodavnicu i da kupi makar dezodorans, ako ne i neki skuplji parfem. U Evanđelju po Jovanu u 12. poglavlju mi čitamo od prvog stiha da Isus pre Pashe na 6 dana dođe u Vitaniju gde beše Lazar što umre, koga podiže iz mrtvih. Onda mu pak zgotoviše večeru i Marta služaše, a i Lazar seđaše s njim za trpezom. A Marija, uzevši litru pravoga nardova mnogocenoga mira, pomaza noge Isusove i otr kosom svoje noge njegove, i kuća se napuni mirisa od mira. Dakle, Marija radi nešto vrlo nesvakidašnje. Marija koristi nešto što je bilo toliko skupo da je nama teško da to pojmimo. Danas jedan parfem može, ovaj može verovatno i za 15-20 dolara da se kupi, neki idu do 50 ili 100 dolara. Međutim, parfem koji je ona koristila, kasnije će Juda reći da je koštao 300 groša, jedan groš ili jedan dinar je bila jedna dnevnica za prosečnog radnika. Ako to pomnožite sa 300, onda shvatite da je onoliko koliko bi jedan prosečan radnik zaradio za godinu dana, toliko je trebalo dati za tu bočicu parfema koju je ona donela. Ona nije donela obično ulje. Ovde kaže da je donela mnogoceno miro, nardov, pravoga nardova, kaže. Zapravo, tekst kaže da je bio, grčki tekst, da je bio čist nardov, ne pomešan ni sa čim. Znači, potpuno čist eliksir koji je bio izuzetno skup. Na mnogim drugim mestima mi čitamo kako su se razmućivali, razblaživali, dodavale razne biljke. Međutim, ovaj parfem koji je ona donela bio je vrlo, vrlo skup. I Isus je tu sedeo, ručao, jer tako, sa Lazarom, bio je gost u kući, bili su drugi ljudi prisutni, i ona dolazi i razbija takvu jednu flašicu parfema i maže Isusove noge. Zašto bi to Marija uradila? Ono što je prvo potrebno da shvatimo jeste kontekst u kome se nalazi. U 11. poglavlju Evanđelja po Jovanu mi čitamo da je Jovan vaskrsao Lazara. Marija je bila ta koja je istrčala pred Isusa i rekla, pa da si ti došao, moj brat ne bi umro. Isus je izlečio Lazara, podigao je Lazara iz mrtvih, koji je već bio u grobu, i učinio jedno od najvećih čuda. I u zahvalnost, očigledno za to što je Isus učinio, njemu priređuju večeru u Vitaniji. Vitanija je upravo mesto gde su Marta i Lazar živeli. Radnja se dešava 6 dana pre Pashe. To je vreme kada su mnogi ljudi dolazili iz raznih krajeva. Jevreji bi dolazili na praznik 3 puta godišnje. Pasha je bila jedan od najvećih praznika i mnogi bi želeli da dođu baš na taj praznik. I mnoštvo se sticalo ka Jerusalimu. I naravno, ova porodica je želela da ugosti Isusa. Naime, ko su bili oni koji su ugostili Isusa? Ako pogledamo druge tekstove, mi ćemo shvatiti, na primjer, ako pogledamo Matej 26. poglavlje, 6. stih, kaže, a kad Isus beše u Vitaniji u kući Simona Gubavoga, pristupi k njemu žena sa sklenicom mira, i tako dalje. Dakle, radnja se ne dešava u kući kod Marije i Marte, dešava se u kući Simona Gubavoga. Ako pogledamo u Evanđelje po Luki, 7. poglavlje, 36. stih,
onda ćemo shvatiti da je ovaj Simon bio jedan poseban čovek. Sedmo poglavlje, 36. stih, kaže: moljaše ga pak jedan od fariseja da bi obedovao u njega i ušavši u kuću farisejevu sede za trpezu. I gle, žena u gradu koja beše grešnica, doznavši da je Isus za trpezom u kući farisejevoj, donese sklanicu mira. Dakle, kada sklopimo sva evanđelja, mi shvatimo da se radnja dešava u kući fariseja, Simona Gubavoga, čoveka koji je očigledno bio isceljen od strane Isusa Hrista i koji je pozvao Isusa Hrista da mu priliči jednu večeru, da se zahvali za ono što je učinio. Isto tako i Lazar je bio tu prisutan odmah pored Isusa, očigledno da se zahvali i on za ono što je mu Isus učinio, radi toga Marta služi za stolom, kako tekst kaže. Međutim, Marija se ne pojavljuje sve do trećeg teksta, sve do trećeg stiha u 12. poglavlju. Jednostavno nema je na sceni i ona odjednom naglo se pojavljuje u sobi i radi nešto nesvakidašnje. Nije je bilo teško da jednostavno to uradi iz prostog razloga, zato što oni kada su jeli, oni nisu sedeli kao što smo mi sedeli za stolovima. Postoje kao jedan kauč koji bi ovako išao u krug i sto bi bio u sredini i oni bi se tako svi nalaktili malo prema stolu i noge bi visile ovako svima nazad. I ona je mogla da se prikrade i da dođe, i u čežnji vekova zapravo mi čitamo da je Marija htela da bude neprimećena. Ona nije želala da svi vide šta ona radi. Ona nije došla tu da se pokaže kako će sad ona da razbije najskuplji parfem i da pomaže Isusu u noge. Već se prikrala tiho i došla, međutim, u onom trenutku kada je razbila litar ulja, zapravo taj njihov litar je kao što je bi danas bilo naš pola litre, ali kada je toliku količinu tog mirisa, tog parfema razbila, on se proširio po celoj sobi. Tekst kaže: napuni se kuća mirisa. Napuni se kuća mirisa. I svi su se u tom trenutku okrenuli da vide šta se dešava. Možemo da zamislimo da su nekima neke memorije počele da se vraćaju u misli, jer taj miris ih je podsećao na nešto. Na nešto što se desilo. I svi su pogledali prema Mariji, jer tako, jedan od njih koji je imao problem bio je ovaj farisej koji je upriličio gozbu, a drugi je bio Juda. Juda kaže ovde u 4. stihu: a onda jedan od učenika njegovih, Juda Simonov Iskariotski, koji ga posle izdaza, kaže: zašto se ovo miro ne prodade za 300 groša i ne dade siromasima? A ovo ne reče što se staraše za siromahe, nego što beše lupež i imaše kovčežić. Naime, Juda ima problem, naravno, jer on shvata koliko je taj parfem skupocen. I jednostavno ova žena je sad došla i razbila taj parfem i upropastila 20-30 hiljada dolara u današnjoj vrednosti. Znači, potpuno nerazumna stvar. Zar ona nema razum da može da razmisli, na kraju krajeva, ako je htela malo da potroši u redu, a ne da razbije celu bocu i da prolije po Isusovim nogama. Ne samo što je ona prolila ovaj parfem sa čime ima problem Juda, već je, tekst kaže, i svojom kosom obrisala njegove noge. Za nas to danas izgleda ovako malo čudno, da ne kažem bizarno, da neko to uradi, ili možda ponizno. Međutim, za njih je bilo i više od toga. Za jednog Jevrejina, jer tako je bilo neprilično da gleda u žensku otkrivenu kosu, ako nije bila njegova supruga. I radi toga su žene pokrivale svoju kosu. Međutim, ona ne samo da je otkrila svoju kosu, ne samo da je dodirivala muškarca, već je svojom kosom trljala njegove noge. Dakle, potpuno neprilično. I radi toga u Luki 7. poglavlju od 37. stiha mi čitamo komentar od ovog fariseja koji je upriličio gozbu. 7. poglavlje, 37. stih kaže: i gle, žena u gradu koja beše grešnica, doznavši da je Isus za trpezom u kući farisejevoj, donese sklenicu mira.
i 39. A kad vide farisej koji je dozvao, reče u sebi govoreći da je on prorok, znao bi koji kakva ga se žena dotiče jer je grešnica. Dakle, ne samo da je Marija nije trebala da uradi sve jedno to što je uradila, već je ona bila i grešnica. A očigledno da je ona imala problem u svom životu, veliki greh koji joj je Isus oprostio. I mnogi povezuju ovu Mariju koja se pojavljuje u 12. poglavlju sa istom onom osobom koju je Isus oprostio greh kada su želeli da je kamenuju, kada je pisao po pesku, žena koja je uhvaćena u preljubi. I to je najverovatnije Marija Magdalena iz koje je isterano 7 demona. Ellen White ovako opisuje. I najverovatnije da je to ista osoba u pitanju. Međutim, ono čime želim danas da se bavimo nisu intrige kojom se bave fariseji, intrige kojom se bave Juda. Ono što je za mene najzanimljivije u ovom događaju je sledeće. Kada pogledamo pozadinu događaja, nalazimo da u ovo vreme Kajafa je pravio zaveru da se Isus ubije. S druge strane, imamo njegove učenike koji se bave proračunavanjem koliko košta miris. S treće strane, imamo fariseja koji se bave proračunavanjem koji su zakoni prekršili ili ne i šta je ova žena uradila. Međutim, jedna žena, dok su se drugi ljudi svađali i prepirali šta je ispravno, a šta je neispravno, je odlučila da učini za Isusa nešto ekstravagantno, nešto nerazumljivo, nešto što možda ni ona sama nije razumela, ali što je osjećala u srcu da želi. Jer je Isus oprostio njoj greh, jer je Isus podigao njenog brata iz mrtvih i ona prosto u zanosu, možda malo van sebe, donosi jednu bočicu parfema od 20-30 hiljada dolara i razbija i pomazuje Isusove noge. I cela soba se ispunila tim mirisom i svi gledaju u nju. A nju ništa ne zanima. Ona ljubi Isusove noge, briše ih sa kosom i zahvaljuje se Isusu za ono što jeste. Pošto je Juda iskritikovao Mariju što radi ovo i očigledno Isusa što je to dozvolio, Isus kaže u 7. stihu, Jovan 12:7, ne dirajte u nju, ona je to dohranila za dan mojega pogreba, jer siromahe svakde imate sa sobom, a mene nemate svakda. Isus kaže, pustite, ona je to učinila za moj pogreb. A nismo sigurni da li je Marija shvatila šta je učinila. Ellen White kaže da ona nije bila svesna punine onoga što je učinila, da je jednostavno učinila to u nagonu, da je htela nešto za Isusa da učini i možda se sećala kako su kraljevi pomazivani tim najskupotnim. Htela je nešto najposebnije da uradi za njega, da mu pokaže svoju ljubav i kupila najskuplji parfem i razbila i pomazala mu noge. A Isus kaže, ona je pomazala za ukop. Ono što je zanimljivo kada čitamo dalje Bibliju, mi u 19. poglavlju nalazimo da su Nikodim i Josif iz Arimateje kupili ulje, mirisno ulje, da pomažu Isusa. Međutim, tada je bilo kasno. Ako se sećate, u Luki, na kraju 23. poglavlja, žene su pripremale mirise da pomažu Isusovo telo, ali pošto je bila subota, one to nisu učinile. I Josif iz Arimateje i Nikodim su kupili koliko? Kupili su 100 litara. Još ekstravagantnije. Ona je donela jedan, oni su 100 kupili. Međutim, njihovo ulje nikada nije iskorišćeno. Isus je već umro. I nikada nije mogao da oseti miris tog ulja koje su oni želi da poklone. I na kraju krajeva vaskrsao je tako da nisu ni stigli da ga pomažu. Kada čitate detaljno izveštaj iz Evanđelja, shvatit ćete da zaista Isus nikada nije bio pomazan za ukop. I bio je u pravu, jer ga je Marija pomazala sa ovim uljem.
Džaba je bilo ulje koje su kupili Josif iz Arimateje i Nikodim, jer je bilo kasno. Nisu ga priznali dok je Isus bio živ. Nisu ga priznali da drugi vide. Ellen White kaže da dok je Isus umirao na krstu, da ono što mu je posebno davalo utehu, to je ova žena koja se drznula da ga prizna pred svima, bez obzira šta će drugi ljudi reći, kako će je zvati. Ona je zapravo rizikovala svoj život sa time što ona uradila. Međutim, priznala ga je i taj miris narda koji se prolivao po Isusovim nogama je miris koji je ostao u njegovom umu, miris koga se on seća dok je visio na krstu. Ljubav koja se oslobodila iz srca ova žene da prizna spasitelje, dok su drugi računali novac, dok su drugi računali zakone, dok su drugi pripremali zavere, dok su se prepirali oko raznih stvari i gubili vreme, ova žena je otvorila svoje srce za spasitelja. Ono što je meni posebno interesantno jeste što u Evanđelju po Marku, 14. poglavlju, 3. stihu, Marko kaže da je ona slomila bočicu. Ja vidim Mariju kao ženu koja nema vremena ne samo za rasprave, već ni možda za regularnu proceduru. Ona želi da što pre učini to za svoga spasitelja i da ga pomaže. Želi da ga prizna pred celim svetom, bez obzira kako će svet da reaguje na to. Karakter Marije je posebno interesantan kada zaista sklopimo sve ono što znamo o Mariji, o Mariji Magdaleni i o ženi koja je uhvaćena u preljubi. U 12. poglavlju Evanđelja po Jovanu mi nalazimo Mariju kraj Isusovih nogu, kako mu pomazuje noge, kako plače i briše njegove noge ubrusom. U 11. poglavlju nalazimo isto kako pada pred njim u molitvi da spase njenog brata. U Luki 10. poglavlju nalazimo Mariju kako sedi kraj Isusovih nogu da sluša njegove reči. U Evanđelju po Jovanu 19. poglavlju nalazimo Mariju Magdalenu kako stoji kraj Isusovih nogu u plaču dok on visi na krstu. Kada je Isus vaskrsao, ona ga susreće i kada prepozna da je on, ona pada pred njegove noge. I u 8. poglavlju, 3. do 11. stiha Evanđelju po Jovanu, žena uhvaćena u preljubi pada pred noge Isusa Hrista. I jedan komentator kaže, postoji jedno mesto gde uvek nalazimo Mariju, a to je kraj Isusovih nogu. Jovan nije pisao u parabolama, nemamo zapravo ni jednu parabolu u Evanđelju po Jovanu, a on je koristio žive ljude i likove da nam prenese tu Božju ljubav i ono što Bog želi za nas. Ono što je takođe posebno vezano za Mariju jeste da Isus je rekao da će izveštaj o njoj u Evanđelju po Mateju 26. poglavlju, 13. stih, kaže, zaista vam kažem, gde god se uspropoveda ovo evanđelje po svemu svetu, kazat će se i to za spomen njezin što učini ona. Isus je rekao da će se u vekovima prepričavati priča o Mariji koja je ovo učinila, koja je priznala spasitelja kada su ga se svi odricali. Dok su se drugi prepirali i računali, njoj je najvažnije bilo da bude kraj nogu spasitelja i da mu pokaže svoju ljubav i da učini nešto ekstravagantno za njega, da miriše za njega. Biblija nas poziva da budemo ugodni miris ovome svetu, da mirišemo za Gospoda, da širimo taj miris. U 2. Korinćanima, u 2. poglavlju, sigurno se sećate stiha kada apostol Pavle kaže, 2. Korinćanima 2:14. stih, ali hvala Bogu koji svakda nama daje pobedu u Hristu Isusu i kroz nas javlja miris poznanja svojega na svakome mestu. Jer smo mi Hristov miris Bogu i među onima koji se spasavaju i koji ginu.
jednima dakle miris smrtni za smrt, a drugima miris životni za život. I zaista Marija je bila miris na život Isusu Hristu. Priznala ga je, znao je da ima za koga da umre, da ima neko koga iskreno vole. Za neke je Marijin slučaj bio miris na smrt, kao što je bio Juda, na koga je ovaj događaj uticao da izda Hrista. Biblija nas poziva da budemo miris za Gospoda. Kao što se taj miris širio u svetinji, kao što je miris ispunio celu sobu i svi su se okrenuli da pogledaju šta je to Marija uradila. Bog nas poziva da budemo miris za njega, da budemo nešto posebno, nešto ekstravagantno u ovome svetu, nešto što ljudi ne očekuju. Ovo se može desiti samo ako zaista mirišemo javno za Gospoda, kao što je Marija to učinila. Da širimo taj miris Božje ljubavi, da kada ljudi to pomirišu, da bude miris koji će zapamtiti, koji nikada neće zaboraviti. Pročitao sam juče jednu priču, zapravo istiniti događaj koji je bio objavljen u Chicago Tribune 1987. godine u avgustu. Izašao je članak o dečaku Douglasu Maureru koji je umirao od leukemije. On je imao 15 godina, rodom iz Mizurija, i onako osjećao se loše nekoliko dana i mislili su da ima grip, odveli su ga u bolnicu, gledali su zašto ima stalno tako visoku temperaturu, 40 stepeni, i tako non stop, i gledaju šta je, i na kraju ustanove da ima leukemiju. Doktori su bili vrlo onako prema njemu hladni i otvoreni i rekli su mu tačno šta ga čeka i da možda neće dugo živjeti, kakve će mu se promene dešavati sa telom i da neće biti lako i da nisu mu dali puno nade. I pošto je ovo shvatio, on je pao u depresiju, jer tako, 15 godina sigurno nije želeo da razmišlja o tome da mu se život bliži kraju. I da bi ga nekako ohrabrila, majka je stalno pokušavala nešto da učini za njega. I toga dana je otišla u cvećaru i naručila cveće, jer je želela da mu soba lepo miriše na to cveće. I kada je cveće došlo iz cvećare, on se obradovao i pomirisio i rekao hvala ti puno mama, međutim još uvek je bio depresivan. Međutim, onda je u cveću našao jednu poruku. I onda je otvorio i pogledao i na toj poruci pisalo sledeće: Douglase, ja sam primio narudžbu za tebe. Ja radim u Bricks cvećari. Ja sam imao leukemiju kada sam imao 7 godina. Ja sam sada 22 godine. Želim ti sve najbolje, želim ti sreću, ja ću se moliti za tebe i želim ti da ostaneš hrabar. Laura Bradley. I tada je, kaže ovaj novinski izveštaj, lice dečaka se zasjalo. Više nije bio samo miris cveća, već miris ljubavi i pažnje jedne osobe koja je prošla kroz to, kroz što je on pošao, koja je želela da ga ohrabri. Braćo i sestre, nije bio u pitanju parfem koji je pomazao Isusa Hrista. U pitanju je bio miris ljubavi koji je izvirao iz srca, miris čiste, pravoga nardova, čiste ljubavi koja je izlazila iz srce Marije, koja je otišla ka Isusu. Bog voli mirise, a najviše voli miris ljubavi. I Biblija nas poziva da mi budemo taj miris, da širimo taj miris o Božjoj ljubavi, da budemo ohrabrenje na nekome, da budemo miris ovome svetu, da budemo miris jedni drugima, da ekstravagantno volimo Gospoda, da ekstravagantno služimo Gospodu i budemo na spasenje. I tada verovatno i mi ćemo biti deo obećanja da će se iskustva prepričavati kao Mariji, iskustva kako je Bog preko nas nekoga spasao, kako je Bog nekoga ohrabrio. Ali iznad svega ono što greje moje srce jeste da se Bog raduje kada oseti taj miris, miris molitve,
miris spasenja, miris nesebične službe. Neka nas Gospod sve blagoslovi i da nam posebno iskustvo sa ovim u narednoj sedmici. Amin.